potreban da pomogneš Radi Drvofusar. Žirkova velika avantura. Ne, Žirko, manji si od mene. Šta? Ne, nisam. Da, jesi. Nisam. Jesi. Zdravo, Žirko. Zdravo, Čeze. Zdravo, Tome. Nisam manji od Čeza. Jel da? Da li je bitno ko je veći, a ko manji? Pa naravno da jeste. Kažeš to samo zato što si manji od mene. Ali nisam. Jesi. Žirko, Čeze, nadam se da se ne svađate opet. Ne, Mivučo, mi smo najbolji drugari. Drago mi je što to čujem. A sada, treba mi dobrovoljac da nabere svetlucave spore u šumi pečuraka. Obećala sam vilenjacima vatromet, pa mi treba mnogo svežih spora. Ja ću doneti spore, Učo. Ne verujem da ih Žirko može dohvatiti. Još kako ih mogu dohvatiti? Sakupit ću ih više nego ti. Učo, ja ću ti doneti spore, a i Tomce, jel ti tako? Dobro, važi. Divno! Kao nagrada sačekat će vas 3 likolači u dvorištu. Ura! O, njam, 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 njam. Hvala, Učo. Ja ću dobiti najviše kolača zato što ću nabaviti najviše svetlucavih spora. Ne bih rekao. Ja bih. Ako već idemo u šumu pečuraka, neću. moramo da budemo spremni na sve. Zato moramo da pokrenemo naše čarobne moći. Hajde, pridružite mi se. Vreme je za Drvofu! Čaroliju stvorimo. Hajde svi da pomognemo. Sad me prati pa ćeš videti. Čaroliju pravimo ja i ti. Za Drvofu učini ono što vidiš radi. Klizaj na stranu i unazad skoči. Drži ruke gore, zavrti se visoko, odrazi se. Svoj nos pipaj, zauzmi položaj. Pljesni rukama, dodirni kolena i sa mnom klizaj. Kada se krećeš, čaroliju praviš. Radi što ja da čaroliju praviš. Pokreni, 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 Drvofu čaroliju. Gledajte, kamen na mom pojasu svetli. Pokrenuli smo čaroliju. Hvala vam na pomoći. U redu, sada sam spreman za branje svetlucavih spora. Mnogo sam viši od tebe. Ej, drugari, hajde da krenemo. Dobro, ali Žirko, ti bolje ostani ovde. Svetlucave spore rastu suviše visoko da bih ti brao. Ne brini, sakupit ću ih više od tebe. O, dosta vas dvojica. Ovo nije takmičenje. Dobra ideja, Tome. Takmičenje. Ko će nabrati više svetlucavih spora? Ja, Čez ili ja? O, ne, mislio sam... Ha, važi. Ako ubere najmanje, morat će da da sve svoje 3 likolače. Sve svoje 3 likolače. Hoću reći, dobro. I bez letenja. Ja ne mogu da letim i zato bi bilo pošteno da upotrebimo prizemljičini, kako ne biste mogli ni vi. Šta? Ali ti... dobro, i onako ćete pobediti. Nisam baš siguran da je ovo dobra... Hej, prizemlji! Hajde, Tome! Moram mu pokazati da nisam mali da bih pobedio. U redu. Ako ti toliko znači, naravno da hoću. Prizemlji! Dobro onda, požurite. Sakupit ću najviše svetlećih spora i bit će to najbolji vatromet ikada. Da, i nije bitno očicu manji. Ali nisam! Zar ne? Pa bitno je strašnoj džin bubi. Bolje pripazi. Strašna džin buba? Šta je to? To je ogromna buba koja čuva pečurku sa svetlećim sporama. Stvarno? Ne, to je samo priča kojom plaše bebe. Nadaj se da je tako. Ne zaboravi, strašna džin buba juri male vilenjake. Zaboravio sam ti deo priče. Ha, vidimo se kod pečurke sa svetlećim sporama. Ne brini, Žirko. To je samo priča, zar ne? Da, samo priča. Da. Čuješ li to, Smrtko? Idu da beru svetleće spore za vatromet. Mislim da bi trebalo da ih sprečimo da ih uberu i upropastimo im veče.
Dobra ideja, Pufna. Ali kako ćemo da ih sprečimo? Uplašit ćemo ih džin bubom. Strašna džin buba! A gde je? Ali džin buba ne postoji, Blesane jedan. Samo ćemo se praviti. Da, znao sam to. Hajde. Možeš ti to, Žirko. Hajde. Suviše sam mali! Žirko, da li si dobro? Ne zaostaj, Žirko. Strašna džin buba bi mogla da te ščepa. Ne plašim se neke glupe izmišljene bube! Mnogo. Ipak bolje da požurim u tome. Dobro, Žirko. Hajde, pomoći ću ti. U redu, hvala. Ups. Prešao sam! Odlično. Idemo. Džin buba ne postoji. Ne postoji. Ne postoji. Ovo će biti tako dobro. Hoće. Hoće! Zašto beše? Zato što će Tom i ostali vidjeti tragove stopala i pomislit će da ih je ostavila džin buba. Strašna džin buba, gde je? Nigde, Blesane. Samo ćemo ih naterati da to pomisle. Da, znao sam to. Hajde, požuri. Bube imaju mnogo nogu. Kažu da strašna džin buba juri najmanja bića, zato što ih je najlakše uhvatiti. I jednom kada oseti tvoj miris svojim ogromnim nosem, nikada ne prestaje da te juri. Prekini, Čeze. Ne obraćaj pažnju, Žirko. Samo pokušava da te uplaši. Ne brini tome, ne plašim se. Džin buba ne postoji. Džin buba postoji! Bežite! Sakrite se! Žirko, ne brini. To je samo beba, vidiš? Mislio si da strašna džin buba postoji? Šta je bilo, Čeze? Veliki tragovi bube. Wow, baš su veliki. Da li su to tragovi džin bube? Samo mi je ona mogla da ostavi ovoliko velike tragove. Ne, nisam ni mislio da postoji. Hej, pa zašto ne beže? Rekla si da će da se uplaše. Da, hoće. Imam još jedan trik u rukavu. Ali ti nemaš rukave. Ne, ali imam gljivu imitatorku. Zvuči kao džinovska buba. Ne brinite, drugari. Šta god da je, sada je sigurno daleko. Čekajte, ne plašite se. Vratite se, izgubit ćete se. Ne mogu da verujem da su naseli na to. Tako ih je lako nasamariti. Niko u stvari ne veruje da džin buba postoji. Strašna džin buba! Ne plašite se. Džin buba verovatno i ne postoji. Znam to. Ali jesi li video kako Žirko beži? Hej! I ti si! Bio si brži! Zato što su moje noge duže. Šta pravite zvuke? Zvuči kao nešto veliko. Strašna džin buba! Bežimo! Wow! Smrtko i Pufna. Hej, šta je ovo?
Čekaj mene! Suviše sam mali. To ti govorim ceo dan. Čeze! U pomoć! Da! O ne! Čeze! Žirko, brzo, povuci me! Pokušat ću. O, neću uspeti, ruka mi je prekratka. Vučeš me dole? Tome! U pomoć! O ne! Držite se! Moramo da spasimo Žirka i Čeza da ne upadnu u levak gljivu. Potrebit ćemo čaroliju iz velikog sveta, pa mi je potrebna vaša pomoć. Vreme je za čini pomoćna ruka. Da li ste spremni? Drvo, fu, idemo! U redu, pratite me. Zauzmite pozu za čaroliju. Gurnite dlanove napred. Napravite krug na jednu stranu. Sada na drugu stranu. Stavite jednu ruku iza glave. Sada drugu ruku iza glave. Posegnite i hvatajte visoko. Posegnite drugom rukom visoko. Ruke na kukove. Hvatajte nisko u sredini. Nisko u sredini. Odlično. Opet isti pokreti. Dlanovi napred. Krug na jednu stranu, pa na drugu. Jedna ruka iza, druga ruka iza. Hvatajte visoko, hvatajte visoko. Ruke na kukove. Hvataj nisko. Hvataj nisko. Sada pljesnite i recite pomoćna ruka da biste mi poslali čaroliju. Pomoćna ruka! To! Uspeli smo! Hvala vam na pomoći! Da li ste vas dvojica dobro? Da, hvala tome. Hvala tome. Brzo, moramo pobeći Džin Bubi. Ne, čekajte, gledajte. To su samo bili Smrtko i Pufna koji su se pretvarali da su Džin Buba. Ostavili su ovo za sobom. O, da, tako sam i mislio. O, mislim da nisam se uplašio. Dobro, hajde onda, naberimo te svetleće spore pa da idemo kući na 3 kolače. Ja ću nabrati najviše. Nema šanse. Suviše si mali, sećaš se? Oho. Svetleće spore. Ubraću ih. Ne, ja ću. Nisi dovoljno veliki. Hej, sklanjaj se. Šta se ovde dešava? Pufno? Smrtko? Jeste li to vi? Nećemo 2 puta da nasedemo na isti trik. Tome, to je stvarno strašna Džin Buba. Gotovi smo. Bežimo! Zašto je toliko ljuta? Moje male noge nisu dovoljno brze. Tome, vodi nas odavde. Ne mogu! Pri zemlji čini, sećaš se? Mislim da je to bila tvoja ideja, Čeze. O, da, o da. U pomoć! U pomoć! Ko je ugasio svetla? Halo? Stani! Pljak! Šta je ovo? Gunđeva bobica? Ovo ti je bilo zaglavljeno u nosu. Mora da je baš bolelo.
Da li si zato bio tako ljut? Sva sreća što sam bio mali, inače nikada ne bih pronašao. Ti si u stvari dobar. Je li da? Ti velika dobričino. U pomoć! Žirko! Treba nam pomoć! O ne, prijatelji su mi u nevolji. Wowzers, hvala. Stižemo tome! Krenuli smo ka onom vrtlogu. U pomoć! Tamo! Strašna Džin Buba je uhvatila Žirka. U stvari, mislim da je Žirko uhvatio njega. Žirko, da li si dobro? Da li je pitom? Sada jeste! Odlično! Žirko, da li biste mogli da nas izvučete? Šta ti kažeš, veliki? Mislim da to znači da. Požuri tome! U redu. Moramo da nateramo Džin Bubu da nas izvuče pre nego što nas vrtlog usisa. Morat ćemo da koristimo čaroliju iz velikog sveta, pa mi je potrebna vaša pomoć. Vreme je za Džin i moćno uže. Da li ste spremni? Drvo, fu, idemo! U redu, pratite me. Zauzmite pozu za čaroliju. Napravite krug nogom ka unutra, pa napolje. Podignite ruku gore. 2 mala kruga u vazduhu. Onda jedan veliki krug celom dužinom. Drugom nogom, krug unutra i napolje. Podignite ruku. 2 mala kruga po vazduhu i jedan veliki krug skroz do kraja. Sjajno. Sve ponovo. Krug nogom unutra i napolje. Ruka gore. 1, 2, pa veliki krug. Krug nogom unutra, napolje. Ruka gore. Krug 1, 2 i veliki krug. Sada pljesnite i recite moćno uže, kako biste mi poslali čaroliju. Moćno uže! Odlično! To! Hajde, dečko, vuci! To! Uspeli smo! Hvala vam na pomoći. Hvala ti, Žirko. I tebi, veliki. Da, hvala ti, Žirko. I hvala vama, gospodin veliki. Hej, Čeze, izgledaš baš mali odavde. Nadam se da on nije gladan. O ne, Samo se šali, Čeze. Mislim. Pa da, naravno. Hajde, imam dobru ideju za svetlucave spore. Iha! To! Idemo gore. To! Hvala, veliki. Vidi, Čeze, pobedio sam. bravo, Žirko. Izgleda da ćeš ti dobiti 3 kolače. Nije loše za mališu, a? Jej! Wowzers! Čudesno. Veliko hvala Žirku, Tomu i Čezu za ovaj lepi događaj. Ovo je sjajno, Žirko. Hvala za veliku avanturu. Nema na čemu, druže moj. Da li mogu da dobijem malo kolača, Žirko? Možda neko malo parče? Izvoli, hvataj. Hvala ti, Žirko. Ovo je odgovarajuće veličine. Kao i ja. Da. Zdravo svima. Zdravo, Tome. Bravo! Vidimo se uskoro, druže. Hvala vam na pomoći u Drvogradu. Vidimo se uskoro u novoj avanturi. Doviđenja!
Uloge tumačili Milan Tubić, Jelena Stojiljković, Aleksandra Širkić, Peđa Damjanović i Milan Antonić. Tonski snimatelj Radovan Raša Spasojević. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Bojan Puača. Za Minimax produkcija Studio.